Ja sam Pepa Prase. Ovo je moj mali brat George. Ovo je mama Prase. A ovo je tata Prase. Pepa Prase. Izlet. Vedar je sunčan dan. Pepa i njena porodica idu na izlet. Tata Prase donosi korpu za izlet. Ćebe za izlet, hleb, sir, paradajz i limunada. Da li smo nešto zaboravili? Maminu tortu od jagoda. Samo sam se šalio. I mamina torta od jagoda je tu. Kuhu. Da li su svi spremni? Spremni! Onda idemo. Ovo izgleda kao pravo mjesto za naš izlet. Ljupi! Divno je biti na polju. Trebalo bi da trčimo i da malo vežbamo. Ja hoću da jedem, a onda da odspavam. Sigurno ne želim da trčkaram unaokolo. Možda bi tata trebalo malo da trčkara. Stomak mu je prilično velik. Moj stomak nije veliki. Ali kasnije ću malo da vežbam, čak i ako niko drugi ne bude hteo. Hajde da jedemo. Dobra ideja, mama Prase. Stvarno sam gladan. Ukusno! Ej, spava mi se. Mislila sam da želiš malo da trčkaraš, tata Prase. Kasnije. Pogledajte, tamo je jezerce sa patkama. Mama, možemo li da hranimo patke? Da, možete da im date ostatak hleba. Pepa i George vole da hrane patke hleba. Mama, mislim da žele još. To je bio sav hleb. Sigurna sam da su se najele. Žao mi je, gospođo Patko, nemamo više hleba. Patke bi htjele još hrane. Toliko o tata Prasetovim vežbama. Što? Opet vi. Pepa vam je rekla, nemamo više hleba. Mama, imamo tortu od jagoda. U redu. Ako ostane torte, možete da je date patkama. Svi vole maminu domaću tortu od jagoda. Oh, osa, mrzim ose. Iš! Čemu takva pometnja, mama Prase? To je samo mala osa. Odlazi, oso! Budi mirna, mama Prase, i onda će odleteti. Eto, vidiš, sve što treba da uradiš je da stojiš mirno. Skloni se, briši, beži, u pomoć, iš, sklonite od mene. Nadam se da osa neće ubosti tatu. Sklanjaj se, davežu jedan. Neće, tata trči prebrzo za osu. Hajde da pojedemo tortu pre nego što se osa vrati. O ne, zaboravili smo na patke. Mislim da sam joj pobegao. Rekao si da ćeš malo trčati, tata Prase, ali nisam verovala da ćeš to zaista i učiniti. Na sreću, uspeo sam da sačuvam svoje parče torte. Stani, tata! Ostatke torte smo obećali patkama. Vi ste baš srećni, patke. Zahvalite se tata Prasetu. Nema na čemu. Ho, ho. Vreme je da se pođe kući. Pozdravite se sa patkama. Doviđenja, patke. Vidimo se sljedeći put. Ha, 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 ha